20 časova i 2 minuta. Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pesma za dušu. Moram da kažem da jedan period nas nije bilo. Zašto? Zato što su bili novogodišnji praznici, pa posle toga božićni itd. itd. Malo ste uživali u reprizama, a sada nastavljamo dalje onako kako smo navikli, kako i svake srede dolikuje, a to je uživo. Za sve vas koji nas upravo ovog trenutka gledate, ovo je emisija Pesma za dušu na Grand televiziji. Ja sam voditelj Zoran Pejić-Peja, a svake srede za vas svira orkestar gospodina Siniše Tufekčića. I još jedan dodatak, sve to možete gledati i u reprizama. Dakle, isti ostajemo i u reprizama. 03 večeras, noćas, sutra ujutru u 9 ili nedeljom tačno u 12. Kada sedite, ručate, uživate, mi smo tu da vas zabavimo i da vas oraspoložimo. I večera smo pripremili, mogu slobodno da kažem, pevaće vam jedna od velikih zvezda. Jedan dasak koji je dugi niz godina na estradi, a i dalje je u vrhu, samom vrhu što se tiče popularnosti. Sve njegove pesme sigurno znate, s obzirom da je danas slava Sveti Sava, želim svima vama koji slavite da čestitam. Obično kažu Sveti Sava Savu zaleđava. Međutim, sad nije ni baru neko zaledio, popustio Sveti Sava. Ok, nikakav problem nije. Budite raspoloženi. Zaboravit ćete u naredna 2 sata na vaše probleme, ali sada se prisetite nečega što vam možda će zatrebati, a to je EPP. Malih ekrana, ostanite i provedite vreme, buduće vreme, dakle nekih 2 sata, provedite sa nama. Jer, kao što sam rekao, sa nama je jedna velika, velika zvezda. A on se zove Dragan Kojić Keba. Kebo, dobroveče i dobrodošao. Evo, aplauz. Hvala lepo. Jeste da je malo neobično, ali toliko aplauza je bilo i bit će u karijeri, ali opet nedostaju, nedostaje publika. Ali šta da radimo? Privikavam se na situaciju. Što ste rekao da ja sednem? Pa ne, mi ćemo sedeti... Mislim, mogu ja da ustanem? Može, može, kako god hoće. Mi ćemo sedeti i uživati, mi smo stari drugari. Mogu slobodno da kažem, 25-6 godina se znamo. Odradili smo milione i milione raznih veselja. I moram da kažem da na svim veseljima nekako kada ti uzmeš mikrofon, tu krene opšti haos, opšte ludilo, skakanje, pevanje, igranje, pa čak i plakanje. Pa ja ću samo da kažem da svi mi imamo nekakvu svoju energiju. Ja jednostavno imam taj nekakav svoj muzički kutak, energiju koja, i ovom prilikom se svima zahvaljujem, koja uvek odgovara onima koji se nalaze u okruženju gde ja pevam. Ti si se uverio u to i nikada ne štedim sebe, pogotovo kad pevam, dušom. Tako je. Jer ja kad pevam ne razmišljam. Tako je. Jednostavno pevam i to ljudi osete i tako uživaju, isto onako kao što ja uživam. A sve si lepo rekao, mnogo uspomena ima iz zajedničkih nastupa od Beograda pa preko Pariza, Rotterdama, Beča, malo pre smo. Pozdravljamo Beč. Da. Šta smo rekli malo pre? Jeste, da smo se jako poželjeli. Jeste, poželjeli smo se Beča i naših drugara i prijatelja. I Siniše kako se zove, gledaj. Eto, koliko je vremena prošlo, ja mogu da slobodno kažem da ja često odem za Beč. Imam tu mogućnost i imam tu sreću da znam jednog sjajnog čoveka koji se zove Nikola Rajzen. Čovek koji ima svoj minibus, ja sa njim, samo spremim kofer. Ja sa njim putujem, uživam i mogu da ti kažem kako se lepo provedem. Nema koncerata, korona je. Ti znaš da svoje vreme jako lepo provedeš. Gde to provodiš, te lepe sate sa svojim emocijama i pesmama? Pa nije teško pogoditi, uglavnom kući. Tako je. Ali si napravio jedan lep studio. Kaže, gde si? Što me pitaš gde sam, valjda znaš. Ali ne, znam da si napravio jedan lep studio. Da. Za svoju dušu. Jeste, za moju dušu i to je kutak moj. Gde imam, naravno, sve ono što je potrebno za jedan dobar studio, gde u svako doba, dana ili noći, kada mi se peva, nezavisno, ne moram da se spremam, ne moram da se, naravno, oblačim se, ali ne moram da se nešto doterujem specijalno, samo siđem u studio i kažem, sad mi se peva, i pogledam ono 2:30 ujutru. Valjda je to to. Ili ustanem, ne znam, 10 i peva mi se.
Tako da, to je blagodet i to je ta privilegija koju imam slobodu od mnogih imaš, u životu. Jeste, i to mi, a upravo si u ovo vreme, da odgovorim na pitanje, i te kako je vitamin koji mi i pomaže, ne mogu opisati. Ali jednostavno, kad sve zaokružimo, pesma je najbolja odbrana i najbolji vitamin za imunitet. Da, pesma Cinete lubeste moare. Čekaj. Da sam ja to dobro rekao? Cine. Dobro, Cinete lubeste. I ubeste. A, malo... Cinete i ubeste moare. Ubeste moare. Malo uvuci. Da, malo ubeste moare. Okay. To znači, ko te voli, ko te vidi, da, a pogotovo ko te voli, umire za tobom u svakom pogledu. To je pesma koju ćemo u narednih 3 minuta i nešto sekundi čuti i pogledati iza spot tvoj koji si uradio. Ja bih volio da mi napomeneš ko je radio tekst i ko je komponovao tu pesmu. Muziku sam ja uradio. Mm-hmm. Tekst je pisala Elena Cocojar. Mm-hmm. A, dama iz Rumunije, pretpostavljam. I tekako mi je pomogao čovek koja, verovatno se sećaš njega, ne verovatno, nego sigurno, koji se zove Marijan Tirvi. Kako ne? Jeste, divan čovek, divan pevač, nekada je bio Zvezda Granda, sad je svoj na pravi način. Dobro. Odlično peva i on je Rumun. I kada sam pevao, on mi je jednostavno producirao, tako da pesma koju sam otpevao na rumunskom jeziku je 100%, mogu ladno pasoš da mi daje. Bravo. Tako da, ta pesma je izašla ovih dana na mom YouTube kanalu, možete je pogledati, i izašla je na kanalu bugarske produkcije Pioneer. Mm-hmm. Nekada su bili i tekako saradnici Granda. Dobro. Gospodin Mitko i produkcija Pioneer. Za sada na ta dva kanala se može videti ta pesma. Ako me pitaš zašto sam to uradio, ti verovatno znaš odgovor. Da. Jer moja jednostavno nekakva pasija, moja želja je da pevam na svim tim balkanskim jezicima, da, počevo od romskog, rumunskog, grčkog, turskog, i tako da... Samo nemoj francuski. Molim? Nemoj francuski. A, misliš? Malo je težak francuski, znam da su mnoge koleginice pokušale, pa su se obrukale. Ne bih ja o tome, ali ja kad se latim nekog jezika koji nije naš, ne grešim. Okej, okay, slažem se sa tobom, ti stvarno paziš i na dikciju, paziš i na sve. Nisi nam rekao ko je uradio spot? Spot je Videal Media, gospodin Neša iz Šapca, Videal Media. Koga ovom prilikom pozdravljamo, sigurno se nazvijem. Naravno, pozdravljamo. I jedna zanimljivost za Nešu, počeo je da crta u vreme ove korone, a nikada nije četke suze u životu. Otkrio za ovo vreme da i fenomenalne slike pravi. I jednoga dana ćemo kupovati skupe njegove slike. Da. Da smo znali da uđemo sad dok svijetu. On je radio taj spot, a agencija iz Los Angelesa, neću sad reći tačno ime, jer neću dobro izgovoriti, je doprinala tome da spot bude još bolje nego što jeste. Ajmo to da pogledamo i da uživamo. Dakle, premijerno u mojoj emisiji Pesma za dušu. Zahvaljujem ti se. Do sada nigde nije izvedena i nigde nije otpevana. Ja ti se zahvaljujem što si sačuvao baš za moju emisiju, jer samim tim tvojim ukazivanjem poverenja što se je vezano za moju emisiju, daješ mi dokaz da je moja emisija jedna od najgledanijih. Slažem Hvala se. Ti puno. Ne slažem se, Izvoli. To, Hvala to je nesporno. Hvala ti puno. Cine te i ubešte more. Izvoli. Thank you.
mare de svam îndr-o vrajată, ca să mai trăiesc viața, că mă usuc din picioare, cine te iubește moare. Evo, sve čestitke, kapa dole za pesmu, stvarno jako lepa i mislim da smo pogodili, pogodili smo sa pesmom koja će se stvarno tražiti i jako pevati. Da, i ovo je ritam karakterističan upravo za Rumuniju. Ritam se zove Manele. Dobro. Manele je kao naša, recimo, šumadijska dvojka. Dobro. Ili Oriental, ili 7-8 za Makedoniju. Dobro. I zaboravio sam još jednu osobu. Mislim, nisam zaboravio, nego da kažem, a to je moj kum Mirko Kodić, koji takako potiče iz vlaških krajeva i njemu je bliska Rumunija i rumunski jezik, ali svi Srbi, Srbija, vlaški deo, gde pričaju rumunski, se razlikuje u rečima od originala rumunskog. Dobro. Ali ova pesma je baš originalna rumunskom. Recimo, u vlaškim krajima se kaže kućinje, a Rumuni kažu kutine. Tako da, kažem, Mirko mi je pomaže. Uskoro i Mirko Kodić, inače moj kum, dobro, objavljuje svoj instrumentalnu bliskoj Rumuniji i uopšte Balkanu. Sve čestitke za njega. I moram da ga zamolim da jednu emisiju on dođe sa svojim specijalnim gostima i da pokaže sve te svoje... tu svoju šarolikost. Šarolikost. Tako je. I sve čestitke za njega. E sada, na trenutak ćemo otputovati do Beča, jer imamo prijatelje emisije koje želimo ovom prilikom da pozdravimo. Dakle, dragi moji prijatelji, svi vi koji živite i radite u Beču, gde bi vas Peja poslao nego do 15. bicirka i do Mesare Matejić. Moj dugogodišnji prijatelj i saradnik u emisiji, Mesara Matejić, vas poziva da u narednim danima svratite do njih i odaberete ono što vama i vašoj duši želi. Dakle, sve su vrhunski specijaliteti, sve je na najvećem nivou. Ja mogu slobodno da kažem, a to ćete i videti na samom kraju, sliku koja pokazuje koliki je red ispred Mesare Matejić. Evo je upravo sad ovog trenutka slika. Pogledajte koliki je red. Jeste da je reklama donela to, ali ja moram da kažem da je to zadržao i kvalitet. Dakle, dobar kvalitet i dobra reklama na Grand televiziji dolazi do ovakvog reda i dolazi do ljudi koji, eto, stoje u redu, čutke i sačekuju svoje vreme da odaberu ono što žele u Mesari Matejić. Svi vi koji do sad niste bili, moja preporuka je da se javite Mesari Matejić. Oni se nalaze u Majzermaktu, to je jedina zatvorena pijaca. Broj telefona je 066 062 82482, dakle 066 082482. To je broj telefona na kojih možete pozvati. Mesar Matejić se zahvaljuje svima vama koji ste korisnici i, dakle, želi sve najlepše u 2021. Idemo dalje. Da biste bili svoji, da biste bili jedinstveni, morate da imate keša. A za to se brine moj drug Deki i njegova firma Vokal Finance. On je direktan posrednik između banke i klijenata. Radi sve vrste kredita, keš kredit, refinansirajući kredit, kredit posle isplaćenog konkursa, rešavamo crne tačke. Zapamtite, dragi moji prijatelji, rešavaju crne tačke i uspešno rešavaju kredite bez obzira na problem. Kredit za klijente sa lošim bonitetom, hipotekarni kredit, stambeni fiksni sa fiksnom kamatom ispod 1%. Moramo da nagovestimo da tim firma Vokal Finance ima iskustvo sa radom 20 godina. Takođe, za tih 20 godina možemo slobodno reći da nemaju ni jedan kredit koji su odbili ili nisu rešili. Stoga vam preporučujemo da
Ako želite da imate možda svoju kuću, želite da sredite svoj stan ili pak želite da kupite sebi nešto, javite se ljudima od poverenja. To je Vokal Finans, moj drug Deki, koji vas pozdravlja sa svojim bankarima. A broj telefona koji možete pozvati 01 947 8062. Dakle, 01 947 8062. To je broj telefona na kojih možete pozvati i samim tim stupiti sa njima u kontakt. Deki sa svojim bankarima vas poziva da kažu što kažu, dosta je bilo mučenja, idem prava za Deki i rešavam sve probleme. Ponekad je dobra finansijska injekcija ili sad u ovo vreme vakcina, dobra je, pa neka bude koliko bude, ali ja sam siguran da Deki jedini može da vam sredi kredit do 100.000. Evo, tu je Indi bila koja je digla nekih par hiljada itd., itd., ali ima se, može se. Veliki pozdrav za Vokal Finans i svi vi koji niste zapisali broj telefona, a želite doći do Dekija, možete ukucati Vokal Finans na internetu ili sačekati kraj emisije kada ćemo ponovo ponoviti broj telefona gdje ih možete pozvati, mada ja sam siguran da za Dekija i Vokal Finans zna ceo Beč, jer dosta me ljudi zove i zahvaljuje se, kaže, bili smo, jes bila gužva, ali smo završili posao. E, i ako želite da negde otputujete, da imate odmor iz bajke, neka je to i dva dana, sedam dana, deset dana, tu je Vila Panić. Ovom prilikom vam skrećem pažnju da svoje vreme koje je dragoceno odvojite da biste se proveli, odmorili i uživali. Ovo su slike u nekim prolećnim danima, ali sada, trenutno, na Zlatiboru je, odnosno snega ima u velikim, velikim količinama, a u kući Vile Panić je pretoplo. Zašto? Imaju jedan jako lep, veliki, veliki kamen i upravo iza mojih leđa ćete videti slike koje su evo, pogledajte kako to izgleda, dnevni boravak, kako izgleda kuhinja. Evo ga, kamin sa desne strane, ja upravo pričam o njemu. Dakle, odvojite svoje slobodno vreme i provedite na pravi način. Oko Vile Panić imate sve samo šumu. Istražite prostor. Oni su u Vodicama. Istražite prostor, prošetajte, otidite do Zlatibora, u centar. On je veoma tu blizu, neki 5-6 km. Otidite do... Ne znam, šta god da poželite, možete vidjeti. Otidite do nekog restorana, ručajte, ali šta je najbitnije? Najbitnije je da oko vas je šuma i oko vas je prostor s koji vi možete da hodate, šetate i da se nadišete čistog vazduha. Za sve dame koje možda imaju probleme sa štitnom žlezdom, Vila Panić, Zlatibor će vam za veoma, veoma kratko vreme vaše zdravlje vratiti. Što kažu, restartovat ćete se. Dakle, moja preporuka da se javite Vili Panić, a kako ćete to uraditi? Pozvaćete gospodina Milana, koji će se javiti na broj telefona, ko zovete iz inostranstva, plus 381-60-74-04-070. Ili, ako zovete iz zemlje, to je iz Srbije, onda je 060-74-04-070. Gospodin Milan se zove. Svi vi koji želite da se provedete lepo po veoma pristupačnoj ceni, čim vam mi to nudimo, to znajte da je po veoma pristupačnoj ceni, može čak i do 10 osoba biti u ovoj kući, pa narode, za žurke, provode, za neku veliku porodicu, dve velike porodice. Jako lepo se možete provesti i uživati. Evo, moja preporuka je Vila Panić i veliki pozdrav za njih i sve čestitke na ovako lepom vili. Ja sam bio i uživao i proveo se jako lepo. E, hvala im puno. E, za moj izgled, Emilijan iz Berlina i njegov tata Sale, veliki pozdrav za njih. Moram da ih pozdravim. Čovjek Emilijan, pogledajte, košulja stigla iz Berlina. Sve čestitke za njega. Idemo dalje. Sa pesmom. Kebo? Ja ću se nadovezati samo ovu pesmu Činite i obešte more. Dobro. Na jedan zanimljiv komentar, to sam vidio na kanalu od komentara, kaže ovako, i tu na kanalu baš Pajnera, bugarske produkcije, na bugarskom piše, kaže, veoma zanimljivo, Srbin peva na rumunskom, a izdaje Bugarin. To je jako lepa kombinacija. Ali to je dobro. Dokaz da muzika nema granice. E, i... Šta se dešavalo ovih dana?
pričali smo i pre emisije, i sada, i Peja kaže, pa dobro, verujem da je tako. Ovo je nova pesma, najnovija. Imam želju da vam opevam sad takođe jednu novu pesmu. Bez obzira što ovo vreme, ja se ponašam kao da je normalno vreme. A nije, svi znamo da nije normalno vreme. Ali treba biti optimista, u svakom slučaju ne smemo se opuštati. Siguran sam da mnogi od nas crpe svoje rezerve i duhovne i materijalne. Ali ja savjetujem, ne dajte ta duhovna rezerva da padne, jer to je najbolja odbrana. A ova pesma koju ćemo otpevati, pozdravljam Marka Markovića, trubača. Bravo. I njegovu grupu, naravno. On je svirao trubača. Na njoj. On je aranžman uradio. Pozdravljam Ivicu Plivalića Ivu, koji je autor ove pesme. Sad je nećemo čuti u trubačkom. Možda, mislim, ovi momci su vanzemaljci. Siniša, jedan aplauz za Sinišu Tufekića i ove momke. Bravo. I ja ću sa njima sada da otpevam ovu pesmu koja se zove Zadnja želja. Ovako uz bend. Možda čujemo i trubu neku. Ali imaš jedan pozdrav. Da. U pitanju je veliki vlaški pozdrav za sve vas u studiju od Krne i Mome Cvetanovića. Srećan 9. rođendan Emiliju Cvetanoviću želimo sa baš tom pesmom. Jel može? Može. Slobodno se javite, poželite, pišite, Peja čita. Poželite pesmu. Nema pesme koju ne znamo da pevamo i da sviramo. 0-11-40-40-500. Izvoli. Uživo. Idemo, Siniša. G-dur. S tobom sve sam imao, sve imao pa izgubio, sad se kajem ali kasno je, tvoje kose drugi miluje, a ti se vratiš ti, bar još jedno da te vidim, da me barem na tren zagrliš, a ja sve bi dao da, da mi dođeš i poljubiš, da mi zadnju želju ispuniš. Kad više nisi kraj mene, u mom srcu tuga stanuje, Boga molim da me pozove, šta će meni život bez tebe, a ti se vratiš ti, bar još jedno da te vidim, da me barem na tren zagrliš, a ja sve bi dao da, da mi dođeš i poljubiš, da mi zadnju želju ispuniš. La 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 la, da mi zadnju želju ispuniš. Bravo, jako lepa pesma i bravo, sve čestitke. Stvarno ste zvučali fenomenalno. A evo dokaza zašto je emisija Pesma za dušu najgledanija
na ovim prostorima. Od 400 televizija ja se pohvaljujem i hvalim da smo najgledani u ovom terminu. Evo, veliki pozdrav iz Australije. Dakle, mi se gledamo u Australiji. Pozdrav za tebe i tvoje goste, naravno i za sve gledalce. Želim vam lepo i ugodno veče. Zoran Simatović iz Australije, čovek po zanimanju kuvar, u vojsci bio vešerajac. Dakle, čovjek je bio sve. Gde si ti služio armiju, Peo? Ja sam služio u Novom mestu. U Sloveniji? Slovenija, da, u Novom mestu, Slovenija. I toliko sam bio dobar vojnik da su me poslali na stražu, non stop da budem na straži. Jesi imao oni kazani pojena i tako? Imao sam, malo bilo i u tvorza, ali dobro, šta se radi, sve to za ljude. Pazi, ja sam dobio mesec dana nagradnog odsustva. I nisu mi dali ni jedan da iskoristim, jer nisam zaslužio. A sam zato mesec dana ranije izašao. Bio sam u Somboru i u Nišu. I Niš obožavam. Niška banja, ako stigne od toga. Veliki pozdrav. Zoran Simatović pozdravlja sve svoje, on je iz Bosne rodom, pozdravlja sve svoju familiju u Bosni itd. itd. I pesma po vašem izboru, a mi kažemo, a što ne bi moglo? Da te pitam, Pedro. Slobodno. Peo. Ne, ja tebe da pitam. S obzirom da je korona, nema posla. Snalaziš se to koliko, toliko u studiju itd. itd. Ali... Crpim rezerve. Crpiš rezerve, ne prodaješ pesme itd. Šta ti misliš da ja i ti promenimo profesiju? Da ja i ti odemo u kamionđije? E bi ti, znaš, to ne bi bilo. Kako je, Luka, ne vredi. Zato ga valjda ljudi vole, pošto on čuje... Peja čuje šta pričam, valjda zidovo ima još, pa nisi još bio došao kad sam pričao. Ne, imam predlog. Idemo, vozimo kamion. Može. Čovjek u Amerika, zemlja kamiona. Znam prijatelje koji je otišao kao muzičar, sad ima, šta, jedan kamion. Sad 100 kamiona, on ne voze uopšte kamion, voze za njega. Pa vidi, moj tast želja... To je McKenzie, naš prijatelj na Floridi je sad. Ali moj tast želja ima već 18 kamiona svojih. Ima svojih 18 kamiona. E... Ja i ti idemo u kamionđe, dosta je bilo srade. Dosta je bilo srade. Ja, da vam kažem, dragi... Ali mora da naučimo neku pesmu, izvini, mora da naučimo neku pesmu. Ima, Pejo, ima. Odakle ti? Kako, odakle? Pa ja sam mađioničar. Ajde. To je moja profesija. Ako potraje ovo još, ja ću doći ovdje da puštam neke... Zvukove. Zvukove. Neke zvukove, pošto ćemo neke slike, neka ne je nebitno. Kako bre, pa ima, lansiramo odmah. E, pazi ovako, ima i pesma. Ovih dana, i tekako gledam Nenada Jezdića i Tiku Stanića i sve glumce pozdravljam iz čuvene serije Kamionđije. Naravno da je Pavle Vujsić i Čhalja, da su... Kapa dole. Ma mislim, to je. Ali ovo ima nekako svoju dušu. Ja sam zapazio jednu divnu pesmu, koja pretpostavljam da se zove Moj živote. Ja sam još danas Siniši rekao, slušaj, ja tu pesmu, evo, čak sam i tekst ovde stavio, jer nisam siguran da li sam zapamtio sve. I sada ćemo vam otpeti da ne pričamo duže i jednostavno, evo, idemo Peja i ja u kamionđije i pevamo pesmu Moj živote, slušajte uživo sad. I specijalno za Australiju i Zorana Simatović. Ajmo da čemo. Ajmo, Moj živote, sjajna pesma. Živote, malo sam te živeo, od mene si sreću vešto skrivao. Stani, danas nju sam video, iz daleka kako ide, s njom bih umeo. Stani, danas nju sam video, iz daleka kako ide, s njom bih umeo. S njom bih tebe tako teško lako pogreo, s njom bih osmeh svako veče kući doneo. I dok lutam drumovima, uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poljubci. S njom bih tebe tako teško glako podneo, s njom bih osmeo
svako večer kući doneo. I dok lutam drumovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poljubci. Kada jedno odeš pa te ne bude i ne mogu više da me probude, kad se duša s telom rastavi, ti živote uzmi svoje, nju mi ostavi. Kad se duša s telom rastavi, ti živote uzmi svoje, nju mi ostavi. S njom bih tebe tako teško lako podneo, s njom bih osme svako večer kući doneo. I dok lutam drumom uvek znao bi, tamo moja kuća, njeni poljubci. S njom bih tebe tako teško glako podneo, s njom bih osme svako večer kući doneo. I dok lutam drumovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poljubci. I dok lutam drumovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poljubci. Bravo. Jako lepa pesma i stvarno drago mi je što si je izveo u mojoj emisiji. Pre svega hvala Siniši i momcima. Ja sam u drugoj strofi malo sa tekstom, ali dobro, ovo je bilo od srca sa željom da ova pesma i zaživi u svakoj izvedbi. Pozdravljam Tihomira Stanića, Tiku Stanića glumca, znamo se lično, jezdu pogotovo. I da napomenem da je autor ove pesme Vladimir Vlada Grajić. Tako da još jednom ih sve pozdravljamo. A Peja i ja idem u kamionđe. Da, a teo sam da kažem, baš vezano za tu seriju kamionđije, dosta pesama se traži. Evo i Snežanina pesma... Kaluđer, da. Kaluđer. Da, kako ne. I postala je veliki hit posle stvarno dugi niz godina. Evo, veruj mi, kada je Snežana bila, ne mogu da se setim u kojoj emisiji je sad, možda i kod tebe. I ja sam, do duše, znam pesmu Kaluđer u probitom izvođenju. Ali sam prvi put čuo u tom aranžmanu trubačkom. Evo, možeš da proveriš ko Snežane. Ja kažem, Snežana, a zvao sam i Dejana Petrovića. Ona kaže, reci ki Bori. Rekao, imam jednu manu, volim da pohvalim sve što valja. Ona se smeje, tako sam i Dejanu rekao. Predivan aranžman i pesma u trubačkom. Kao što ste čuli malo pre, pesmu Zadnje želja u izvođenju benda i ovih momaka, isto tako dobro zvuči kao što i trubački aranžman. Čak su i ubacili trubu ovaj momak. Ali tebe i mene kroz našu karijeru krasi to da smo dosta ljudima pomogli u životu i da smo dosta pevačima pomogli, muzičarima i tako dalje. Baš smo, mogu slobodno kažem, širokog srca i ti i ja bili i da ja sam eto na veliko sreće stvorio mnogo, mnogo velikih zvezda koje su pevala kroz moju emisiju, a ti si kroz, eto, tvoje neko znanje, poznavanje uz neke savete, pa i preporuke i korišćenje raznih prijatelja svojih na estradi koji su na funkciji pomogao dosta pevačima. Večeras ćemo imati tu čast da predstavimo dečka koji se zove Vlada Marić s pesmom Najdraže biće. Stoga, Vlado, pridruži nam se, molim te. Evo, upravo smo Keba i ja spomenuli, rekli, Vlado, pre svega, evo ako ćemo da se pozdravimo kao dva dobra drugara, držat ćemo rastojanje 2 metra. Nova pesma. Ko je, Vlado, pisao pesmu, ko je komponovao?
Pa pisao je pesmu Goran Kostić, muziku je radila Jasmina Jakšić i aranžman je radio Dragan Stupar. Koliko ti imaš godina? 18. Mislim, 19. 18 i po 19 godina. Tebi je ovo prvo pojavljivanje, imaš ogromnu tremnu, je tako? Pa da. Bojiš se da nešto ne kažeš, da ne zabrljaš? Pa nije baš, nego bojim se da se ne zbunim. Pa dobro, okej. Idi, ja ceo život sam lupetao i zato me narod voleo. Stoga se opusti i uživaj. Nemoj da se sekiraš. Ja ti želim puno uspeha sa tvojom pesmom i želim ti puno sreće. Sad premijerujem emisiju Pesmu za dušu. Izvoli. To što je bilo, opet biće. To što se pilo, opet biće. Ne menjam ljubav, ani piće. Jer ti si moje najdraže biće. To što je bilo, opet biće. To što se pilo, opet biće. Ne menjam ljubav, ani piće. Jer ti si moje najdraže biće. Sanjali nekad naše snove, kleli u ljubavi dane nove, voleli nismo suze neverstvo, slavili ljubav, prijateljstvo. Ljubav je bila više od toga, kleli u sunce i u Boga. Ljubav je bila i još postoji, dok su vreli poljubci tvoji. To što je bilo, opet biće, to što se bilo, opet biće. Želje su uvek bile iste, a naše nade ko su za čiste. Voleli mi smo sve iste stvari, delili zadnje kao drugari. Sve me još seća na te dane, otišli mi smo na dve strane. Ljubav je bila i još postoji, ali mi fale poljubci tvoji. To što je bilo, opet biće, to što se bilo, opet biće. Ne menjam ljubav, jer ti si moje najdraže biće. To što je bilo, opet biće. To što se bilo, opet biće. Ne menjam ljubav, ani piće. Jer ti si moje najdraže biće. Sve čestitke, hvala ti puno na gostovanju emisiji, vidimo se vrlo brzo, ispratit ću te slobodno sa mnom, koračaj elegantno u tim, hvala koleginice na vodi. E, režija, ako imamo uključenje, bilo bi lepo da ispunim i nemamo. Ajde da kažemo, 40, 40, 500 je broj telefona, svi oni koji žele da nas čuju mogu da nas pozovu, ali... Kebo, dobijam dosta poruka na profilu Pesmu za dušu, na Instagramu, Facebooku itd. itd. Kaže, Peo, ako postoji mogućnost da Kebu restartujemo i vratimo u period... Na fabričko podešavanje. Da, na fabričko podešavanje, malo dvojki za Beč i okolinu. A mi kažemo, a što ne bi moglo?
Sve sam razumeo, ne treba mnogo da mi objašnjavaš. Pazi, evo, prvu pesmu Siniša, napravi neki splet, Siniša sve moje pesme zna, neka prva bude, moram se pohvaliti, to je jedna od pesama meni najdražih koju sam naravno ja napisao, tekst. Kažem naravno jer sam skoro sve moje pesme ja napisao, što se teksta tiče. Lako je umreti. Siniša, i onda sveži još jednu ili dve. Napravi 5-6 slobodno. Po strofu refren. Slobodno, samo uživajte. Pozdravljamo Beč specijalno. Ajmo, idemo za Beč i okolinu, dakle za ceo svet. Tako je, naravno. Sve u duši ne daj niko da te sruši, da otkrije sve u duši. Lako je umreti kada srce zavoli, teško je živeti kad te duša zavoli. Lako je umreti kada srce zavoli, teško je živeti kad te srce zavoli. Neka ide do đavola, tuga moja, ne treba mi nikad više ljubav tvoja. Neka ide do đavola, tuga moja, ne treba mi nikad više ljubav tvoja. Tarara, bajdara, ira, brapeo. Pomiriti nikad više, to u mome srcu od večeras piše. Neka ide do đavola, tuga moja, ne treba mi nikad više ljubav tvoja. Neka ide do đavola, tuga moja, ne treba mi nikad više ljubav. Samo tebi ispunio želje sve. Kad je bilo najlepše, ti si bila kraj mene. Gde si sada, pitam se, kada mi je najteže? Da sam bogat kao pre, ja bih samo tebi ispunio želje sve. Da sam bogat kao pre, ja bih samo tebi ispunio, ajmo Siniša, želje sve, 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 sve. Ej!
što sam imao, prežalit ću lako ja, ali tebe ne mogu. Tebe srećo nikada. Momci. Emir Menković kaže ovako: pozdrav ljudi, super ste, Keba, legenda, puno pozdrava iz Londona. I u Londonu se gledamo. Evo se opet neki soj novi da dođe. A u Australiji neće valjda više. Sava Radu Glišić kaže: pozdrav kralju za tebe i najbolju emisiju, ceo studio i orkestar, hvala vam što nam svake nedjelje ulepšate život i raspoloženje. Ukratko, najbolji ste. Ako može, pesma Mesem čorao rom. Ja kažem, a što ne bi moglo, pozdrav od Gliše iz hladnog Berlina. Glišo, legendo, ma može pesma. Tamo sam htio pitam, ili gleda neko ovo emisiju? Čuju ili gleda? Mi imamo takvu gledanost, da nema dalje. Ja tako volim da prepadam, a nije to prvi put kad dođemo. Kaže, čekaj, dobro, ne veze. Imamo uključenje. Ne veze što smo pogrešili, ovo inako niko ne gleda, znaš. Da čujemo ko nam se javlja. Halo, dobro veče. Dobro veče. Ko nam se javlja? Ovdje Goran iz Lozovika. Gorane, pozdrav i one koje voliš, molim te. Pozdravam tebe, Teo. Hvala puno. Kevu. Hvala. Siniša Tuferića, njegov orkestar. Goki. Pozdravam svog brata, Dejana iz Lozovika, on je u Beču. Snajku, Milunku. Svoju desu, što su Beču, unučići moji, cijelo Beč koji me zna. A reci mi, hoćeš da pozdraviš Acu Kostića koji sad tu Lozoviku? Kako da ne, kako da ne. Familija. Familija, komšija, bravo, svaka čast. E, prepusti nama pesmu, budi siguran da ćemo odabrati neku lepu. Evo, može baš ova koju smo malo pre spomenuli. Evo, molim te, ko može jedna pesma, zapalit ću ceo Beč. Zapalit ću ceo Beč. Biće i ta Maro, Maro, zapalit ću ceo Beč, ali sad... A, zapalit ću pola grada, u stvari pola Beča. Pozdravim sve iz Beča. Jedan specijalna pozdrav za Nenada. Ti znaš, peo već, koji je to Nenad. Obično u Semedrije se tamo nađemo i pijuckamo. Semedrije ćete biti sponsor, budi siguran. Ne, ne. Dok smo pomenuli. Semendrija, da ti objasnim. Ja sam rekao, ne, samo ne čuješ. Ima najbolje pečenje. A, mani se pečenja, pa imaju ribu dobro, imaju dobro ribu. Zdravlje na usta ulazi. A blizanci kad sviraju? A, pa ima sve, i vino, i ovo, i ono, uživancija je prava. Ja kad odem tamo, ja se tamo i dobro najedem i dobro popijem. Sve čestitke. E, idemo. Meni je veoma draga pesma, inače ovu pesmu snimio je prvi koji je snimio, to je Milić, naš prijatelj iz Obrenovca. Milić je divan čovjek, divan pevač i ja uvek volim da opevam ovu pesmu. A ujedno da njemu odam priznanje jer je to fenomenalno takođe otpevao. Svaki čas. Ajmo. Ajmo, Siniša. C-moll jedan. Ajde. Malo. Čavrovale,
barbare. Šavrorale, morale, neka ven noca ste, neka ven vahtale, ako šaj barbare. Debla, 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 tu te medika. Šavrorale, morale, neka me noca ste, neka me bahtale, ako šaj barvale. Šavrorale, morale, neka me noca ste, neka me bahtale, ako šaj barvale, ako šaj barvale, ako šaj barvale. Imaš veliki, veliki pozdrav iz Beča od Miće Pontijaka. Znaš, o, naš dragi prijatelj Mića. Dugo ga nisam video. Mića, pozdravljam te Mićo puno. Ja mislim da on, odakle beše rodom? Od Smedereva tu jedno. Pa smo bili zajedno na tom veselju da smo pevali, yes, pa ima dobrih 10 godina. Yes. Gde je bila Zorica, Šaban, yes, Zlata, Snežana. Nema ko nije bio. Mića je divan čovjek, jedan pravi gospodin. Mićo, nadam se da nisi ostario. Ne, i dalje ja sam... Nisam ga vidio 10 godina. Ja sam ga vidio pre neki dan. I dalje se dobro drži, i dalje čovjek... I vozi Pontijak i dalje. I dalje vozi Pontijak. E, gledaj sad samo što vozi novijeg, ovog najnovijeg vozi. I dalje ima onu lozinku, ima se, može se. Pa ima dobre rezerve. Bavi se raznim biznisima i tako dalje. Kako ima ovo? Se, može se. Ima se, može se, idemo sa veselom. Idemo uključenje. Halo, dobro večer. I Selevca. Dobro večer. Selevac, da. Javlja se Saša iz Šafhauzena. Saša, pozdravi one koje voliš. Pozdravljamo kompletan orkestar Siniše Tufeđića i naravno Kebu, koji je večeras vaš gost. Hvala. Hvala. Jako se nam dragi i hteli bi samo da čujemo pesmu ako može za našeg drugara Zorana i Bobana. Ciganin sam, ali najlepši. Od Ljube Aličića. Pokušat ćemo da vam izađemo u susret. Može, imamo... od Ljube Bregidžanu. Da, imamo mnogo lepih ovde pesama. Imamo ovde mnogo lepih pesama. Ta Ljubina Bregidžanov je najlepša, je tako? Jeste, jeste, jeste. Od svih njegovih pesma ja najviše volim Bregidžanov. Okej, hvala ti puno na pozivu. Pokušat ćemo, što se muzičkih želja tiče, pokušat ćemo da im ispunimo. Ali, sad da teraju mene da ja pevam, šta si mi uradio? Šta si mi uradio? Šta si mi uradio? Otpeo sam samo jedan deo. Zbog tebe verujem, bogovi zemljom hode, jer tako lepu bogovi samo rode. Zbog tebe verujem, bogovi zemljom hode, zbog tebe verujem. Eto, odlično. E, ako može pesma Maro za sve koji nas sad gledaju, a posebno za mog druga Nikolu Rajzena. Narode, želim nešto da vam kažem. Nikola Rajzen je firma, kao što sam rekao, sa kojim ja jako često putujem i ovom prilikom stvarno želim da mu se od srca zahvalim. Moje je bilo samo da spremim torbu i da li želim da idem za Beč ili želim da idem za Srbiju, sve preko Nikole, vaše je samo da spremite torbu. Ništa vam ne treba. Ne zanima vas kuda idete, šta idete, stižete na adresu.
A broj telefona za rezervacije, ako ste u Srbiji, 063-88-50-302 ili u Vijenu, +43-06-76-30-57-237. Nikola Rajzen, od vrata do vrata, kao, voli vas kao rođenog brata. Siniša me zasmejava. Evo, ja ću... Čekaj, samo... Ne, ludi su, kao struja. Vidi se da ovo vreme utiče, ali pozitivno na ljude. Imam uključenje. Halo, dobro večer. Čekaj, imam uključenje, pa ima prednost. Halo, dobro večer. Ko nam se javlja? Ovdje Aleksandar, pozdrav za tebe, Peo, za Kebu, za orkestar. Hvala. Želao bih da pozdravim sve moju Švedskoj i moju sestru Zeta i starijeg sestića i mlađim... da poželim srećan rođendan sad u petak 29. Matijas Brzarski, Orki Ljunga i sve prijatelje Orki Ljungi gore u Švedskoj. To želim ja i moja keva Nada Rajković iz Bavaništa. Pesma po Kebinoj želji. Aco, hvala ti puno. Ja obično praktikujem da po imence pozdraviš svoju familiju, jer mnogo ima ljudi koji se zovu i prezivaju kao ti, ali kad spomeneš tačno pozdravljam tog i tog koji se zove tako i tako, onda će znati da si ga baš njega pozdravio. Peo, da ne ostanemo dužni Siniši, malo pređašnji sagovornik koji se javio je inače drug Siniše Tufekđić, tvoj prijatelj. Dobro, meni je drago da ti ne čuješ što Siniša. Ovo... Ali daćemo ti mikrofon. Dobro. A za sve vas, evo jednu pesmu koju ja volim. Sve ove pesme volim, ali ovu posebno. Ajde. Ej, sudbino. Ej, sudbino. Nije ta, nego drugačija se zove. Vida Pavlović. Dečko, malo samo me. Samo
neko umre. Ako tako mora da se jednom odmorim od svega, imam samo jedan život, ako treba uzmi mi njega. Pa nek umre, ako tako mora. Sada, ne daj da mi duše strada i ne idi nikada. Zapalit ću pola Beča, postaneš li drugom sreća. Ne daj da mi srce strada i ne idi nikada. Uzalud me tešite i vino mi nudite, dobri moji drugovi, nema meni uteke. Zapalit ću pola Beča, postaneš mi drugom sreća, ne daj da mi srce strada i ne idi nikada. Zapalit ću pola grada, odeš li od mene sada, ne daj da mi duša strada i ne idi nikada. Veselje mi nudite, dobri moji drugovi, nema pesme za mene. Uzalud mi pevate, veselje mi nudite, dobri moji drugovi, nema pesme za mene. Idemo! Zapalit ću pola Beča, postaneš li drugom sreća, ne daj da mi duša strada i ne idi nikada. Zapalit ću pola grada, odeš li od mene sada, ne daj da mi srce strada i ne idi. Sjajno, kaže ovako, čao Peo, pozdrav do tebe i Keba od Andreja Jakimovska od Skoplje, Severna Makedonija. Želim posebno to da pozdravim Kebu i da kažem da je on velika, velika zvezda. Hvala. Kao Zdravko Čolić. Nećemo sad da se vređamo. I upravo si.
Bravo si, Kemo. To je tvoja rečenica. Da, dodao sam. Uvek smo se družili, sad da. Peju pohvali, e pa nećemo se vređati. Hvala u svakom slučaju i ja Čolo obožavam. I Bože zdravlje, još jedno pet života pa ćemo da ga stignemo. Idemo da dalje sa pozdravima. Imamo, javio nam se Zoki, mehaničar iz Beča. Imamo i uključenje, sačekajte sekund. Peo, moj veliki pozdrav za tebe, Kebu, bravo Kebo i pozdrav za orkestar. Pozdrav našem drugu Damiru na Majzelmat plac, tako je. Dakle, veliki pozdrav za sve njih. Imamo uključenje. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Gospođa Nado, gde ste vi? Ala, imate memoriju. Nado, pa gde ste vi? Nema vas. Pa ne mogu ni da vas dobijem. Ja zovem stalno, ali retko dobijem. Pozdravljam prvenstveno vas. Hvala vam. Sve vas u studiju, želim vam sve najlepše, vaša gosta Kebu. Hvala. I poželila bih onu moju pesmu, ako može da mi otpeva, Ja bez tebe ne mogu da živim, Halida Bešića. Ja bez tebe ne mogu da živim. Da. Pokušat ćemo da isti... Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje nije nam se dalo, da se u tvom zagrljaju smiri. Sve bez tebe bilo bi mi malo. Ja bez tebe ne mogu da živim. Milo moje, nije nam se dalo da se u tvom zagrljaju smiri. Sve bez tebe bilo bi mi malo. Pozdravljamo Halida, naravno. Bravo. Veliki pozdrav za njega, veliki pozdrav za kolege. Dosta kolega se i javilo, ali moram da sad pronađem gde su. Ali dok ih tražim, molim te specijalno za ceo svet, dobio sam milion poruka na profilu Pesmo za dušu, jeste. Kako si znao? Kaže Sava Radu Glišić, Ivana Spasović. Vidi, stvarno, jedna, kaže, dva, tri. Kaže, potrebna je pomoć. Meman Gavla, kome pomoć? Pa, Siniši. Imamo uključenje. Halo, dobro večer. Potrebna je pomoć Siniši. Halo. Dobro večer. Dobro večer, ko nas javlja? Ovde je Biljana. Biljana, pozdravite one koje volite. Ako smo mi... Htela bih da čestitam mojoj Rajki danas rođendan koji ima i vas puno u studiju, moju familiju ovde u Švajcarskoj isto. Hvala. I može neka pesma od Kebe, bilo koju hoće. Ide specijalno i čestitali smo majki, kako se majka zove? Ne, mami, moj Radi rođendan. A Radi, izvini, meni se učinilo majci. Rado, srećan ti rođendan od Kebe i od mene. Evo, Kebo, dotakli. Dragi moji prijatelji, vi, već sam rekao, upoznati ste koji me pratite sve ove godine, hvala vam. Da pevam na svim balkanskim jezicima i stvarno sam video 10 poruka. Naravno da je romski jezik jedan od balkanskih jezika. Svetskih. Da, ali ne vredi, sad ja Siniša ne čuješ šta ja pričam. Dobro. Stvarno ima 10 poruka, ako ne i više, za Meman Gavla. Ajmo! Inače, Meman Gavla znači samo nju hoću majkom. Da je majka. Tako. Da, a Meman Gavla je nešto kao Siniša Tufekđić. Ajmo, može. Kamera.
večas, vaša masi čirota, ajde, ajde, te na šas. Vaša masi čirota, ajde, ajde, te na šas. Nema da vladaje, oči morima, samo lava maki kamera. Nema da vladaje, oči morima, samo lava Lake kamera ma. Vežbali ste. Dokaz da je jedna od najgledanih emisija u terminu od 20 do 22 smo najgledaniji od 400 televizija. Sve čestitke i hvala vam što vaše vreme posvećujete nama. Imamo uključenje. Halo, do reče. Otišao, dobro. Ok, kao da je tu ponovo, nije nikakav problem. Ovako, ajmo da ispunimo jednu specijalnu želju za sve naše gledalce, a siguran sam i za Kebu, a to je, ako može, EPP. Evo, upravo smo završili reklame, pa nastavljamo dalje. Malo pre smo komunicirali sa režijom. Stoga EPP poruke se prošle. Javilo nam se dosta ljudi iz Mostara. Kaže, pozdravi našeg Zeta. Je to istina? Znači, iz Mostara? Pa koga će drugog nego Zeta, naravno. E, a stvarno čuo sam da kad hoćeš da se ženiš u Mostaru, da moraš skačati sa onog mosta. Dobro, tad kad sam se ja ženio, bio je ovaj... Ja mislim, najveći šampion, kako beše da sad sam zaboravio. Ne, nebitno je. Imaš pozdrave iz Goražda. Probao sam, ja sam odustao da skočim. Znaš. Ma kebo. Pozdravljam sve u Mostaru, posebno, naravno, moju svastiku Veru i Pašanca Bađana Kanenada. I oni su predstavnici Afrodita kozmetike za Bosnu i Hercegovinu, ja mislim za ceo region. I ja to koristim i zato tako moje lice ovako dobro izgleda. I izgledaš malo doliko. I odlazim u Mirjan centar laserski na Novom Beogradu, gde se negujem. Pa ima još jedan centar lep na Beženskoj kosi, Lola kozmetički salon. Bravo. I gospođa Olja brine ceo život o tebi. Znaš šta, najlepše je kad svako brine o sebi. To si upravo. Ja to Olji uvek kažem. Svako kad brine o sebi, automatski brine i o tebi. Ja nisam najka, ja volim da brine o meni. Upravo si bre, Pejos, nisam mi razumeo šta sam rekao. Ajde, idemo. Šta idemo? Šta ćemo? Pa, šta ti hoćeš za Mostar, za... Da, za Mostar, jedan Edur. Ajde. Edur. Šta god hoćeš. E, ali odmah mi daj, odmah. E. Čudna jada... Oh.
će me uzeti. E, veliki pozdrav imaš još... Ovo ti je skoro isto kao Mujo Kuje. Da, i veliki pozdrav imaš iz Beča, Eli Perionica, te puno pozdravljam. E, bio sam tamo. Imaš besplatno pranje auta kad budeš išao. Pa ima jedno dve godine. Sam bio i predivno su oprali auto, verujte mi, svaka čast. Evo imaš veliki pozdrav njih, besplatno pranje auta. Da upalim auto, pa ide sutra na pranje. Idi operi kola sutra, nije nikad dobro. Ako pesma može Maro, Maro, mi kažemo, a što ne bi moglo, specijalno za Beč informacija, Eli Perionica radi od 8 do 17 časova, 18 kako kad. Izvolite. Da zavarimo jednu Maru. Može, ajmo Maro. Da ne bude visoko. G-mol, ajde. Ajde. Niste spremni? Kad bi moja bila Mara, sve bi tebi dao, kuću bi prodao, lele. Zapalila Maro od lepote bele dene. Joj Maro, tugo moja, ubit će me crna boja. Joj Maro, nerad tuče, bez tebe je nemoguće. Sve bi darovao tebi, prste dao lele. Kupio bi ja stupeli s tobom, da ga delim, to je sve što želim lele. Kad bi moja bila Maro, sve bi darovao tebi, prste dao lele. Mala bi se cela zapalila Maro, od lepo tebe lele. Vežbali ste. Dobijam mnogo poruka. Jelovac Minja iz Novoga Sada te veli pozdravlja. Zatim, Vava, moja šminkerka koja je upravo tu i uživa sa njenom drugaricom. Zatim... A, pozdravljamo Vavu. Još pre emisije, kaže Peja, specijalno je došla da čuje njenu pesmu Hvala što me voliš, odnosno moje pesme, naravno i mene. To je Vavina drugarica. Hvala, stići ćemo valjda. E, okej. Peo, gde je moj telefon? Tvoj telefon sigurno kod tebe. Znači, ovde se kradu telefoni. Ovo ono, jeli, kriza je, braziru. Znaš kad je pokojni Saban Baramović rekao, ko mi ukro halu? Eho. Dečko, nemoj da mi halu kradu. Alo. Halo, dobro večer. Ko nam se javlja? Enis iz Valjeva. Veliki pozdrav za vas u studio i za Kebu. Hvala. I želim da pozdravim moju suprugu Slađanu. Super. I ceo Valjevo moje prijatelje. I
jedna pesma po Kebinom izboru, za moju slađu. Svi koji te znaju i poznaju, specijalno za slađu, specijalno se vas. Dosta je naroda u ovoj krizi, dosta je naroda napustilo svoje poslove. Ba, neka nam da Bog samo zdravlje, što nemamo kupit ćemo kod Kineza. Tako je, to si pokazano. Tako je, dečko. Hvala ti puno, živio bili i ostali. Kebo, 17 poruka sam dobro rekao, je Jelovac Minja iz Novog Sada, ako može, kamionđinska pesma još jednom, a mi kažemo, a što ne bi moglo? Ovo je stvarno emisija, mi ispunjavamo sve želje. Kamionđinsku još jednom, molim te. Čekaj, su mi note tu. Da, tu su ti note, ne bilo ni sve ti je tu. A može, može. Mislim, tekst, ja tekst zovem note. Ajde. Ajde, može, a sve može, ajde. Ozbiljno, momci. Još jednom. Moj živote, malo sam te živeo, od mene si sreću vešto skrivao. Stani, danas nju sam video, iz daleka kako ide, s njom bih umeo. Stani, danas nju sam video, iz daleka kako ide, s njom bih umeo. S njom bih tebe tako teško lako podneo, s njom bih osme svako večer kući doneo. I dok lutam grumovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poruci. S njom bih tebe tako teško lako podneo, s njom bih osme svako večer kući doneo. I dok lutam drumovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni. Kada jedno odeš pa te ne bude, i ne mogu više da me probude. Kad se duša s telom rastavi, ti živote uzmi svoje, nju mi ostavi. Kad se duša s telom rastavi, ti živote uzmi svoje, nju mi ostavi. S njom bih tebe tako teško lako podneo, s njom bih osme svako večer kući doneo. I dok luta drumovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poruci. S njom bih tebe tako teško lako podneo, s njom bih osme svako večer kući doneo. I dok lutam drumovima uvek znao bi da je kuća tamo gde su njeni poljubci. Bravo, ispunili smo sve želje, a sada da ispunimo jednu moju želju. Posebno želim da pozdravim prijatelje emisije. U pitanju je Mesara Matejić, za sve vas koji živite i radite u Beču, moja preporuka je da se hranite zdravo.
narode, sada vlada ova korona. A Crevca, Crevca, imaju. Moja preporuka je da se javite Mesar i Matić i rešite sve vaše probleme. Dakle, oni se nalaze u Majzermarktu, to je 15. Bicirk, broj telefona je 066 062 82 482. Damir Matić vas poziva na, slobodno mogu reći, prijateljsko druženje uz degustaciju ovih sjajnih proizvoda. Sve ono što želite da degustirate, možete degustirati od 7 do 18 časova, od ponedjeljka do petka i subotom od 06 do 16 časova. Dakle, Damir Matić vas poziva da svratite u mesaru Matić, dakle Majzermarkt, i potražite ono što vam srce želi. Veliki pozdrav za njih, a upravo ćemo vidjeti kakva je gužva kada je u pitanju Mesara Matić. Pogledajte ovo, to je dokaz, dakle, da uspješni sarađuju sa uspješnima. Televizija Grand i emisija Pesmo za dušu je doprinula bar malko ovom redu koji upravo vidite na vašim ekranima. A ako želite da i vaša firma se vidi i da i vi ovako poslujete, čak i u ovo vreme korone, slobodno vam se obratite. Možete na profilu Pesmo za dušu ili marketingu Grand televizije. Dakle, veliki pozdrav za njih. Da biste rešili sve vaše finansijske probleme, tu je Deki sa svojim bankarima. Vokal Financije je direktan posrednik između banke i klijenata. Rade sve vrste kredita, cash kredit, refinansirajući kredit. Kredit posle isplaćenog konkursa, rešavamo sve crne tačke, uspešno rešavamo kredite bez obzira na probleme, kredit sa klijentom sa lošim bonitetom, hipotekarne kredite, stambene sa fiksnom kamatom ispod 1%, moramo da nagovestimo da tim firme Vokal Finance i sa iskustvom radnim 20 godina. Takođe rade kredite bez obzira na odbijonice, ostali bankari kažu ne, Vokal Finance kaže da. Broj telefona je, kao što sam rekao, ponovit ću, 01 947 8062, dakle 01 947 8062. Dejan sa svojim bankarima vam se zahvaljuje i pozdravlja i čestita vam 2021. godinu. Želim vam puno zdravlja, a keš možete naći kod njega i rešavate sve probleme. Došli smo do trenutka kada posebno želimo da pozdravimo i Vilu Panić. Želite dobar odmor, želite negde da otputujete, da ostvarite vaše snove, preporučujem Vilu Panić. Naša lokacija omogućava mnogo lepih sadržaja, na prvom mestu veliki broj staza za šetnju, u mirnom delu, daleko od buke i urbanog života. Istražite okolinu Zlatibora, posjetite etno selo Sirogojno, Stopića pećinu, kanjon reke Uvac itd. itd. Vila Panić se sastoji od dve spavaće sobe, dnevnog boravka, kuhinja, dva kupatila i dve terase. Na raspolaganju je dvorište, bežični internet, TV. Poklonite sebi i vama, dragim osoba, jedinstven doživljaj. Uživajte sa prirodom. Rezervacije na telefon 060-740-4070. Dakle, telefon je 060-740-4070. Lako se pamti, Vila Panić, moja preporuka, uživajte, odmarajte i priuštite sebi nešto lepo. Zahvaljujemo se prijateljima emisije. Dokaz da emisija Pesmo za dušu je najgledanija samo iz tog razloga što uviđate da mi imamo veliki, veliki krug prijatelja koji žele da pozdrave svoje komitente koji koriste njihove usluge. Idemo s uključenjem. Halo, dobro veče. Halo, dobro veče. Vi ste poslednji za večeras. Izvolite, predstavite se i pozdravite one koje volite. Hoću, naravno, ovde Dalibor iz Zemuna, Damjanović. Prvenstveno, hteo bih da pozdravim sve vas u studiju. Hvala, Dalibore. Hvala puno. Čast mi je, zadovoljstvo da sam uspio da vas dobijem. I vi ste kod mene na lajvu, eto, čisto da... Bravo. Evo, na Facebooku ili Instagramu. Tako je, direktno na Facebooku. Evo, supruga snima i ja pričam i pozdravljam, naravno. Srdačan pozdrav za vas. Hvala. Za gospodina, legendu našeg umetnika Kebu. Hvala. Hvala lepo. Živeli. Za celokupan orkestar. Hvala. Pozdravljam moju familiju srdačno. Drugove, kumove, prijatelje, svi koji budu gledali. Hvala, hvala Kebo, legendo. A i vidjet ću u reprizi. Hvala i vama, evo, specijalno za vas. Jedna pesma. Teo sam sa pesmom sve da pozdravim, ako nije problem pesma, da sam bogat.
a to smo već pevali, hvala na javljanju, mnogo poruka je bilo za pesmu s početka moje karijere, da. Baš s početka mislim. Da. Postao sam drug samoće i to moram otpratiti pre tako, onog bloka. Bravo. Znači, tražili ste Kukavicu, Moj... nemam, nemam da. Drage, Brigidi Džanom, ona to zna, idemo sad drug samoće pa ćemo posle na ajde, može, da ispunimo. Postao ajde. Sam drug samoće ajde, za sve ajde. Vas koji ste najiskrenije tražili izvoli, ovo. Izvoli. Ma kao i sve pesme, mislim, tako, treba tako. Jedno 10 ovakve emisije. Idemo! Jedno srce zaljubljeno noćas tužnu pesmu piše. Prestala su milovanja, ni ljubavi nema više. Jedno srce zaljubljeno noćas tužnu pesmu piše. Prestala su milovanja, ni ljubavi nema više. Nema sreće, otišla si i odnela sve. Postao sam drug samoće i sudbine zle. Nema sreće, otišla si i odnela sve. Postao sam drug samoće i sudbine zle. Srce nije stena, moram da te odboluje. U noćima mojim dugim još uvek te očekuje. Suzo bola ako moraš da nakvasiš moje lice. Nemoj dugo da me mučiš, hoću suze radosnice. Nema sreće, otišla si i odnela sve. Postao sam drug samoće i sudbine zle. Nema sreće, otišla si i odnela sve. Postao sam drug samoće i sudbine zle. Ostalo nam još jako malo vremena. Kebo, po tvom izboru, da li želiš da otpevaš Ljak gdje ja sam ja ili neki splet pesama koji ti želiš? Imamo toliko vremena da, eto, još to ispunimo. Hvala ti puno. Da. Uvijek si mi drag gost, veliki moj drug, veliki prijatelj. Jedan od ljudi koji jako ceni svoje drugare i prijatelje. Hvala. I kad god sam te pozvao u emisiju, nikad nisi rekao ne mogu, nego si rekao bit će mi čast da dođem. Hvala ti na tome. Poštuješ mene i moje ime. U svakom slučaju, sve što si rekao, nemam ništa protiv. Hvala ti puno. Nemam ništa protiv, ali pošto smo već pevali rumunsku pesmu, dobro. Novu, dobro. Činite i u Beštra more, dobro. Za neki drugi put ćemo opevati, ali jak da vjat sam ja, a evo, ne možemo ne ispuniti Kukavica, nemam drage, Brigidi Džanom i eto. Može. A sve pomalo. Posle toga kolce lepimo i to je to. Izvolite. Pa tako je, lako tako je, prijatelj. Tako je. Izvolite. Jela! Zašto te nema, zašto ne dolaziš, ko kakva bolest, iz glave ne izlaziš. Duge mi noći bez sna, duge ko godina. Zašto te mora, od tebe poklonjena, i noćna mora,
pod tebe zarađena, jedino što imam sad su suze i glad za tobom. Još jednom dođi, manje da boli, ili miran život vodi. Pomozi kukavici da umre muški i starcu da se opet rodi. Pomozi kukavici za spasu duši, da manje od života boli. Sreća, nemam drage, nemam druga, život mi je samo tuga, na mom polju nema cveća, jedina si moja sreća, na mom polju nema cveća, jedina si moja sreća. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugo suđeni. Bregidičanu, Bregidičanu, za dužmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Uvijek si bila u srcu mom, tu i ostani. Bregidičanu, noći prijatelji, idemo kolce, sam kraj ćemo. Bilo mi je čast i zadovoljstvo. Hvala ti puno. Ljubite, brat. Ajmo. Jedno kolce. La, tri, i.